Pozdrav svima dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom, na samom početku. Kao i u svakom prethodnom videu, Sveto pismo, Sveta Božja reč, prevod Đure Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića. Za vas koji nemate ili koji niste mogli da nabavite, možete dobiti besplatni primerak. Ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na docusangelo@yahoo.com, ja ću vam rado poslati da imate besplatni primerak u svojim rukama, da ih čitate, proučavate i da se molite. Dakle, Biblija Božja reč je sveta istina Božja data ljudima da se mogu spasiti. I zaista u ovom vremenu, u ovim danima, u ovoj godini 2021. a i u ovoj prošloj 2020. godini koja je za nama, i ovo je već pola prošla, kako vidimo, dakle, prešli smo u drugu polovinu ove godine. Vidimo da su to neke gadne godine, da ne kažem gladne godine, baš gladne nisu, ali grozne jesu u svakom mogućem smislu te reči. I ono što sada nekako dominira tema, to je ta Delta priča za jesen. Imamo i Delta banku ovde u Srbiji i svašta nešto zvano Delta. Ali to je ta, dakle, Delta priča za jesen, pošto oni to sve numerišu prema grčkom alfabetu u ovom trenutku. I to je priča koju ćemo slušati cele jeseni. I tu će biti, naravno, ista priča kao i na proleće. Deca treba da idu u školu, bit će pritisak na decu poprilično veliki, na roditelje i na sve moguće načine od tih boljikavih prasića sa svih strana. Ali u svakom slučaju, dovde nam je Gospod pomogao, pomoći će nam i nadalje. Da se previše ne brinemo oko toga, jer Bog nebeski brine o svemu. On čuva svoj narod, on čuva svoju decu i on vodi brigu i vodi računa da sve zaista protekne onako na slavu njegovog imena i kakva je njegova volja. Pa će i ova priča koja je takva kakva jeste, nesvakidašnja, nesuvisla, i ona će imati neki takav epilog, jer Gospod će to voditi i dovesti do svog kraja na onaj način na koji on to ume, i tu će biti uključena sva njegova podrška njegovom narodu. Naravno, nije jednostavno živjeti u ovom vremenu, nije jednostavno boriti se sa svim izazovima ovog vremena, sa svim poteškoćama i sa svim nedaćama ovog vremena. Za to je potrebna vera. Hristos kaže, ako vera vaša bude kao zrno gorušičino, ono je jako sitno, ako bude tolika, ako kažete ovom drvetu ili ovoj planini, čupaj se i baci se u more, zaista će se to tako i desiti. I istini za volju, dakle, Bog nebeski, kada ljudi imaju veru, on kroz tu njihovu veru može uraditi mnogo toga na ovoj zemlji. Nevolja sa ljudima je veliki stepen neverovanja, tako da Bog nema pristup ljudima zbog neverovanja. I ono što je karakteristika ovog sveta, sveta pred drugi Hristov dolazak, nije da ljudi nisu religiozni, svi su religiozni na ovaj ili onaj način, u najmanju ruku kažu ima nešto. Međutim, to što nešto ima nije ono što Bog želi da mi znamo i da mi verujemo. Nije samo da ima nešto, nego je vrlo važno, vrlo bitno, vrlo potrebno da ljudi imaju veru u živog Boga, stvoritelja neba i zemlje, onoga koji je sve stvorio na njegovu slavu, a oni koji su samo religiozni, oni veruju u neku vrstu religije, zavisno od podnevlja gde žive, pa imamo istočnjačke religije, imamo hrišćanske religije, imamo različite druge religije u koje su ljudi uključene, ali spasenje dolazi kroz veru, i to kroz veru u Hrista kao spasitelja sveta. I ono što se želi uraditi u ovom vremenu, to je taj multimix religije, dakle, da se sve smiksuje u jednu moguću religiju i da se, naravno, isključi ono što je najvažnije, a to je da Hristos bude
jedini spasitelj sveta, nego oni hoće reći sve, svi putevi vode u Rim. Tako da u suštini Hristos to je samo jedan od religioznih učitelja i vođa i nije problem sa Hristom kao istorijskom ličnošću, sa Hristom kao učiteljem, jer imamo zaista, mislim, imamo novozavetni tekst koji govori o tome i koji niko nije negirao u tom vremenu da je Hristos, dakle Yeshua HaMashiach, hodao ulicama i gradovima i selima Izraela, države Izrael, i da je propovedao dobru vest, dakle propovedao je da se približilo carstvo nebesko, ali je veliki problem sa njim kada se govori o njegovom poreklu i o njegovoj prirodi. Dakle, većina prihvata njega kao ljudsko biće i ništa više, ali on je mnogo više od toga. Upravo u ovom vremenu mi kao ljudska bića koji smo stvoreni na sliku Božju, koji imamo božansku signaturu, božanski zapis u našim DNK ćelijama, dakle, u presu DNK ćelijama, u ćelijama u kojima se nalazi DNK, tu se nalazi i direktni Boži zapis o nama, ko smo, šta smo, dakle, Božja signatura je stavljena u svakome od nas. I ono što Bog želi svakako to je da mi koji smo stvoreni na njegovu sliku, da budemo sačuvani i da budemo spremni za njegovo carstvo koje dolazi i koje je tu, dakle, pred vratima i pred čijim vratima mi i stojimo. Dakle, Božje carstvo je pred vratima i Gospod će ga uskoro uspostaviti u ovome svetu, jer ovaj svet ovakav kakav jeste, pobunjen protiv Boga, zato što ovo vreme je vreme istinske pobune protiv Boga. Imali smo 20. vek, vek racionalizma, onda je došao 21. vek, postmodernizam i postpostmodernizam, i sada više i ne znam šta je, koji je to takozvani filozofski pravac kojim se svet kreće, ali u svakom slučaju, kako god ga krste i kakvo god ime da mu daju, iza toga se krije negacija Boga kao stvoritelja, negacija čoveka kao slike Božje, nego mi smo produkt evolucije, produkt napretka i prosperiteta. I jednostavno, dakle, ti koncepti koji su dominantni bili u 20. veku, oni obeležavaju i ovaj 21. vek. I kada govorimo o hrišćanstvu, pogotovo o hrišćanstvu, ono se svodi na obrede, na običaje koje ljudi upražnjavaju, ali ništa više od toga. I niko nema protiv tih običaja i obreda, ali je veliko protivljenje Hristu kao božanskom biću, veliko je protivljenje istini kakva je u Hristu, i onda je to u stvari suštinski problem vremena u kojem mi živimo. 21. vek, 2021. godina, eto, prošlo je jedan popriličan komad vremena i od ovog stoleća koje je otpočelo, kao juče da je otpočelo, i gotovo se sjećam kao juče da je bilo prelazak iz, dakle, prošlog milenijuma u sljedeći milenijum, i bila je velika rasprava, hoće li se nešto desiti, i završila se 2000. godina, krenula je 2001. i kao da je juče bilo. Jednostavno, to toliko se brzo događaju i odvijaju, toliko ih ima mnogo, da to zaista jako brzo teče, jako se brzo menjaju događaji, dani jako brzo prolaze, i jednostavno mi starimo, a da to i ne primećujemo, i kad pogledamo na kalendar i kad pogledamo godinu u kojoj smo rođeni, mi pitamo kad se ovo desilo. Međutim, taj naš životni vek, ovo vreme u koje živimo, bez obzira na sve okolnosti kako ono jeste, bez obzira na sve izazove i tokove koji postoje u ovom vremenu, svakako je ovo vreme vrlo, vrlo specifično u svakom mogućem smislu te reči, i ne samo da je specifično, nego bitno utiče na naše živote i na naše odluke, a mi imamo samo taj jedan život, jednu životnu šansu koja nam je data, da u toj životnoj šansi uhvatimo se za ruku spasenja, to je plan spasenja koji je Gospod načinio, ili da ostanemo u svim relacijama života koje život nudi,
za svako istorijsko doba on ima svoju ponudu, ima nešto što želi da ponudi, ali ovo vreme u kojem mi živimo je vreme koje je specifično iz više razloga, zato što smo generacija ljudi koja živi u istorijskom vremenu kada se istorija slama, kada se vrši veliki shift i zaokret, kada se menjaju slobode i kada nestaje slobode ljudi, kada se uvodi super nadzor i super kontrola uz pomoć, dakle, sve infrastrukture koja je načinjena, bilo da je to mobilna infrastruktura ili optička infrastruktura koja je instalirana širom gradova, širom celoga sveta, dakle, da se prosto to može ostvariti i da se može ostvariti taj takozvani super nadzor nad ljudima. To je nešto što postoji, nešto što je plan i nešto što više niko i ne krije. Dakle, taj super nadzor nad ljudima, nad njihovim životima, njihovim porodicama, poslom, obrazovanjem i sve ostalo što ljudi imaju od života. Dakle, taj super nadzor se želi sprovesti nad stanovnicima ovoga sveta. Naravno, oni koji su čitali Georgea Orwella i 84. godinu, dakle, gde je prikazan taj super nadzor, ili ona životinska farma, takođe nešto slično i tamo prikazano, jednostavno vidimo da se ovaj svet i ovo društvo u kojem mi danas živimo kreće upravo u tom smeru, u tom pravcu i da je izazov tog super nadzora vremena u kojem mi živimo. Taj super nadzor je mogući bez mikročipova, kao što vidimo, svi imamo ove mobilne spravice i mobilne telefone i nosimo ih sa sobom u svojim džepovima, a to više nisu mobilni telefoni, to su moćni kompjuteri koji imaju ogromnu moć, imaju mikrofone koji su ugrađeni, koji jako dobro slušaju, kamere koje su super kamere, koje daju visoku rezoluciju, čistoću onoga što one mogu da uslikaju itd. Dakle, brzi softver, brzi hardver koji omogućuje da se mnogo toga ispodešava, pogotovo kada imamo 5G mrežu gde može mnoštvo podataka da se u kratkom vremenskom intervalu prenese sa telefona na neku drugu stanicu, neki drugi server i da se koriste i upotrebljavaju. Dakle, imamo jedno super vreme, super nadzora i super izazova za čoveka da donese odluku za Boga ili protiv Boga. Naravno, ta odluka za Boga ili protiv njega nije tako jednostavna da se donese iz više razloga, zato što ljudi obično nisu upoznati sa Božjom istinom, zato što to doba racionalizma, materializma, hedonizma i vremena u kojem živimo, dakle, priča o Bogu je nekako više rezervisana za neke ljude tamo koji se eto nešto mole, ali nauka je, kažu oni, toliko uznapredovala, toliko je medicina uznapredovala da nam to sada više nije potrebno i da mi možemo da nešto uradimo, da prekopiramo naš um, da ga prebacimo u kompjuter itd. Dakle, postoje različite ideje da bi se ljudi zadržali u neznanju u odnosu na Boga i što je najvažnije u neznanju u odnosu na spasenje. Jer znanje o Bogu je važno, imati znanje o Bogu i možemo ga zaista crpsti iz svete Božje riječi Biblije i saznati dosta toga o Bogu. Međutim, ono što je najvažnije pored znanja o Bogu, to je bitno, prvi bitni uslov, jeste da imamo veru Hristovu i da imamo taj odnos vere sa stvoriteljem neba i zemlje, da bismo mogli da doživimo promenu u našem životu. Pored svih duhovnih i religioznih izazova koji postoje i tih teoloških tema koje postoje i o kojima se može mnogo diskutovati, najvažnija tema jeste kako biti ponovo u zajednici sa živim Bogom. I jedino rešenje i jedini put za istinsku zajednicu sa stvoriteljem neba i zemlje je Hristos. Zato oni kaže: ja sam put i istina i život. I zaista to je jedini put kako se mi možemo vratiti nebeskom Ocu, jer u Adamu je celo čovečanstvo doživelo krah, slomljeno je i zato je došao drugi Adam, Hristos, da bi celo čovečanstvo preporodio i da bi celom čovečanstvu omogućio da se vrati u tu zajednicu
potpunu, bezuslovnu zajednicu sa Bogom, a to je moguće samo kroz Hrista i kroz njegovu žrtvu, kroz njegovu krv, kroz službu pomirenja koju je on obavio za sinove ljudske. To je vrlo dalek pojam za ljude ovoga vremena. Ljudi koji žive još uvek i pored sve ove krize koja postoji zbog pandemije, ljudi koji žive užurbano, moraju na posao, moraju s posla, moraju obavljati razne transakcije u bankama, moraju platiti račune i sada je vreme kada se odlazi na odmore i tako dalje, tako dalje. Onda dolazi jesen i svi ostali izazovi i pritisci koji će jesen nositi sa sobom i nekako se ljudi nemaju vremena da razmišljaju o duhovnim stvarima, o carstvu nebeskom i naravno to za posledicu ima poprilično veliki nemir koji vlada u ljudima, poprilično veliki strah, poprilično veliku neizvesnost i mnogo toga što se dešava u srcima ljudskim, što naravno izaziva strah, zebnju, i zbunjenost kod ljudi, onda se ljudi pitaju kako i šta i kako se ponašati, kako raditi. I ono što je za ljude posebno karakteristično, a to je da oni jednostavno žele da imaju mir, žele da imaju, dakle, taj rod koji donosi evanđelja, ali ako je moguće bez evanđelja, a to naravno nije moguće, zato što bez evanđelja Hristovog, bez Hristove žrtve, bez njegove krvi, mi ne možemo prvo naći mir sami sa sobom, ne možemo naći mir sa Bogom i ne možemo se harmonizovati sa svetom u kojem živimo. Jednostavno, to je život stalne napetosti, stalne brige, stalnih problema, stalnih izazova, stalne borbe sa samim sobom, stalno mučenje sa svojom savešću, sa onim što nas izjede iznutra, a svakog čoveka nešto izjede iznutra zbog ovoga ili onoga što je rekao ili učinio i načina koji se poneo i ljudi imaju sa tim problema, bez obzira što su neverujući i onda se to rešava u ovom svetu čašicom ljute ili cigaretama ili drogom ili nekom drugom vrstom alkohola da se ljudi nekako smire, da nađu mir, a mir je moguće imati samo u Gospodu Hristu. U svetu ćete imati nevolju, kaže Hristos, a u meni ćete imati mir. I to je ono za čim ovaj svet traga. Dakle, medicina nudi različite tablete za smirenje ljudi da bi imali mir, a u stvari nije da oni, ljudi ne dobiju mir, nego samo um je malo nadrogiran da ne zna da je sve napeto u čoveku, ali kada to dugo traje, to se svakako loše odrazi na čoveka i na njegovo zdravlje. Istinski mir, istinsku dobrotu možemo iskusiti samo ako smo u Hristu i ako imamo veru koja donosi tu istinsku, suštinsku promenu u našem životu, u našem srcu, u našim mislima. I to je nešto što je važno u ovom vremenu. U vremenu velikog nemira, velikog straha, velikih izazova, velikih problema sa kojima se ljudi suočavaju. Dakle, to je veliki, zaista veliki izazov ovoga vremena. I zato je važno da nađemo mir u Gospodu. Ma koliko god da bude pritisak ovaj ili onaj, šta god da se dešava, kada imamo mir u Gospodu Hristu, onda je to najvažnije. I kada imamo tu čvrstu odluku da stojimo na strani Božjoj i branimo svoj suverenitet i integritet po svaku cenu, dakle koliko god je to skupo, onda ćemo mi imati mir, zato što je ta odluka jedna od najvažnijih odluka koju mi imamo. Naravno, neprijatelj duša ljudskih i samih ljudi, on atakuje na ljude i napada na njih, na njihovo srce, na njihov um, ali Gospod Hristos kaže da u njemu možemo imati istinski mir i istinsku sigurnost i naravno večni život koji je obezbeđen u njemu. To je toliko važno u ovom vremenu nemira, straha, zebnje. E, naravno, sada ljudi bi to hteli da imaju taj mir, ali bez Hrista, naravno, bez Hrista takav mir nije moguć, niti takva sigurnost moguća, zato što jednostavno bez preporađajuće sile Duha Svetoga u srcu čoveka ne može doći do te promene. Jednostavno, ljudi ostaju u tom haosu u kome se nalaze,
Ja mislim kada bi ljudi pisali svoj dnevnik da sami sebe testiraju, da vide kako i šta ih muči, šta ih pritiska, onda bi vidjeli svi da se suočavaju sa velikim nemirom i sa velikim izazovom. Iako to izgleda možda da nije, ali zaista stvarni mir i stvarna sigurnost je moguća samo u Hristu. Jer ovaj svet, koliko god je loš, a loš je, koliko god da ima zlu nameru, neki pojedinci koji vode sve ovo, a imaju zlu nameru, Hristos kaže, čuvajte se onih, kaže, ne brinite, ne bojte se od onih koji mogu da pogube vaše telo, jer naš život je u stvari sakriven i sačuvan u Hristu, nego se bojite onih koji mogu i vaše telo, i vaš duh, i vaše celo biće da unište za večnost. Dakle, tako da je zapravo namera cele ove priče koja se dešava, da ljudi budu isključeni iz carstva Božjega. Dakle, sve ovo što se dešava jeste s ciljem da se ljudi odvoje od carstva Božjeg, da budu isključeni i da ne mogu nikako da se održe na tom putu ka carstvu Božjem i da se postavi pred njima barijera i u njima takva barijera da oni tu barijeru ne mogu proći. Zato je sve ovo i osmišljeno radi carstva Božjega koje treba uskoro da bude uspostavljeno, a neprijatelj duše ljudskih želi ljude da zadrži u zamku i u prevaru i tako kaže knjiga Otkrivenje, vara one koji žive na zemlji. Dakle, osnovno nešto što definiše svet pred drugi Hristov dolazak jeste prevara. Dakle, to je ono što definiše odnose, relacije i sve ono što se dešava u svetu jeste prevara. Zato je važno, dakle, da ta prevara koja je došla na ovaj svet, da ona bude slomljena, ne može u svetu, naravno, nego u našim životima, kroz Hrista, da bismo dobili zaista i imali dar spasenja. U vreme kada je Hristus hodao zemljom, primjera radi, najveću prevaru nad stanovništvom su vršili fariseji, koji su držali ljude daleko od carstva Božjega, i koji nisu želeli da uđu u carstvo Božje, nego su ih zarobili različitim formama ponašanja, koje je Hristos došao da jednostavno to ponašanje njihovo, da to reformiše i da ih vrati na istinu kakva je u Božjoj reči, jer Hristos kaže, ako vas Sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni, a oni kažu, mi nikada nismo nikome robovali, ali oni jesu bili robovi greha i tradicije koje su imali. Ovaj svet je izgradio i tradiciju i greh je toliko dokačio ljude da jednostavno oni robuju tome, zato je potrebna velika sila, nadprirodna sila Božja, Duha Svetoga. Hristos je poslao Duha Svetoga da zaista ljudi mogu biti oslobođeni i da budu slobodni. I zaista u ovom vremenu kada se svet uvodi u stanje robstva, s jedne strane, koje je vrlo prisutno, mi to sada vidimo da se to dešava, gubljenje sloboda i svega ostaloga, s druge strane, Bog donosi slobodu onima koji veruju u Hrista, oslobođenje od sila greha, od sila tame, od nečastivog koji želi ljude da zadrži u robstvu i da ih jednostavno spreči da uđu u carstvo Božje. I zato je važno, suštinski važno, da imamo tu istinu Evanđelja u svom životu i da dobijemo tu slobodu koju je Hristos obezbedio za nas kroz njegovu žrtvu i kroz njegovu prolivenu krv. Tako da s jedne strane ljudi upadaju u robstvo, s druge strane ljudi bivaju oslobođeni i žive jedni pored drugih. Jedni su robovi grehu i sistema u kome žive, a drugi su slobodni ljudi, a unutar su tog sistema gde su ovi drugi zarobljeni. I zaista, Hristos kaže, budite u svetu, ali ne budite od sveta. To znači, ako smo u njemu, mi imamo istinsku slobodu, zaista istinsku slobodu i sve ono što se dešava u ovom svetu može da se dešava, možemo imati neprilike i možemo imati nevolje, ali sloboda ostaje. Znači, tu slobodu koju imamo u Hristu, niko i ništa u ovome svetu ne može da nam oduzme sve dok verom stojimo u tome.
I zato je danas u ovom vremenu najveći atak na veru ljudi, dakle na veru, ne na veru u Božju reč, u Bibliju kao svetu knjigu, mada i taj pritisak imamo, nego veru u Hrista kao otkupitelja i spasitelja, kao ono koje je put, istina i život, jedini garant slobode i jedini koji donosi slobodu. I zato je važno da taj naš odnos sa Bogom, sa Hristom, pogotovo sa Hristom, jer sa Bogom imamo isključivo odnos kroz Hrista, bude najprijazniji i najprisnije moguć odnos. Dakle, da budemo u prisnom odnosu sa njim i da imamo tu istinsku, čvrstu zajednicu, čvrstu veru, čvrsto poverenje u njega, u njegovu reč, u njegovu silu očišćenja, i on će nas voditi i čuvati kroz lavirint događaja u koji će svet svakako upasti, i ti događaji neće biti jednostavni ni za koga. Dakle, iako je svet u ropstvu pred drugi Hristov dolazak, iako će svet se pokloniti zveri, žigu zveri, imenu zveri, primiti žig na čelo ili na ruku, dakle, to će se desiti s ovim svetom, da će oni to dragovoljno staviti sebi na čelo ili na ruku, Bog će imati u tom svetu slobodne ljude. Ljude koji slobodno misle, ljude koji se mole Bogu, ljudi koji su oslobođeni u Hristu i koje niko i ništa ne može zarobiti. Dakle, koji će imati tu istinsku, suštinsku slobodu, kakva je u Hristu moguća i kakva je u Hristu obezbeđena. I zato je važno, dragi moji prijatelji, u ovom vremenu da budemo u toj slobodi, da budemo oslobođeni u Hristu i da hodamo sa Hristom, jer je to garant našeg večnog života, i ne samo večnog života, nego i ovaj život će imati pun smisao, doneće nam to mir u srce, uprkos svim nevoljama koje se odigravaju u svetu, hodat ćemo sa Bogom, bit ćemo na njegovoj strani i ono što je najvažnije, imat ćemo dar večnog života kojega ćemo nositi u sebi i nosit ćemo komad neba, možda je to jako lepo, komad neba u svom srcima, u svom životu, koji će, i atmosferu neba koja će odisati oko nas. Tako da ovaj svet u kome se mi nalazimo, koji je pun mraka i svega drugoga, mraka, mržnje, zavisti, pakosti, jeresi, sablazni, ima tamo veliki dugačak spisak svega toga čega je pun ovaj svet, mi ćemo uprko svemu tome disati nebesku atmosferu. Atmosferu neba, atmosferu svetlosti, istine, ljubavi Božje, dakle, disat ćemo punim plućima bez obzira što svet tone i u svetu kome živimo nije usaklašen sa Božjom voljom, ali mi ćemo imati taj istinski mir, tu istinsku radost koju nam je Gospod obezbedio u njegovom sinu Ješuji Hamašijah. Zato je važno da to imamo u svome srcu, da imamo tu veru, makar bila mala kao gorušičino zrno, i da pustimo da ona raste u našem srcu i da atmosfera neba raste u našem životu i da budemo istinski preporođeni i promenjeni, da zaista, uprkos svim teškoćima, svim izazovima, svim problemima, ne brinemo oko toga, ne brinite se za sutra, kaže Hristos, dosta je svakom danu zla svojega, ne brinite šta ćete jesti, šta ćete se obući. Pogledajte na ptice nebeske, niti oru, niti žanju, niti sakupljaju u žitnice, a Otac vaš nebeski se brine u njima, Bog nebeski će se brinuti u nama, uprkos svemu šta god da se dešava, bitno je da imamo veru i poverenje u njega, a on će nas voditi korak po korak do njegovog carstva, jer je već sada u ovom životu, u ovom vremenu, stavio njegovo carstvo u naše srce i u naš um, da možemo da se istinski radujemo bez obzira na sve poteškoće ovoga vremena i sveta u kojemu mi živimo. Tebi, Bože naš, silni, sveti i pravedni, sila, slava, moć i čast neka je za tvoju ljubav, za istinsku promjenu koju si nam doneo u srcima i životima, i hvala ti što si u naša srca usadio malu veru kao zrnu gorušičinu, učini da ona može da raste u našim srcima, da imamo poverenje u tebe, da imamo mir u tvome sinu, da imamo očišćenje, izbavljenje i dar večnog života, da dišemo tu prečistu atmosferu neba u tvome sinu ljubljenome, bez obzira na okolnosti u kojima se svet nalazi,
A tebi sva slava, sila, moć i čast neka je na ljubavi, milosti, na zaštiti, na vođstvu. Blagoslovi, drage prijatelje, čuvaj ih, njihove domove, porodice i sve nas pripravi za tvoje carstvo koje ćeš uskoro uspostaviti u ovome svetu, ne samo u nama, nego i u svetu u kome živimo, u Hristovo ime do veka večno i sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.